Zdravo ljudi, danas igramo rat. Evo, već počeo sam da skupljam tu neke resurse potrebno za početak i idemo malo sad. To je to. Više mi ne treba. Kao što sam rekao, idemo ovamo. Trenutno se ne vidi zato što ustreme tamo. Mislim da je baš daleko, pa možda ću da skratim ovaj put. A možda neću, vidit ću. Moram da pazim da neđe neki tunac. Opa, ali ne treba ratača. Apsolutno kopim vrati. Ali nema vrati pala, mislim da nije potrebno da idem. Samo da idem da nema ono, ja ovak jesu da. Jel ovdje se prema nekom tako da idem. Mislim da nije. Možda jeste, možda tako. Da sam je rokno. Ma ovdje. Gledam to idem. Ili ne, možda. Ovdje. Evo je. Ipak smo je pronašli. Dobro, imat ćemo malo. Neću. Znam malo. Hajde, cepimo jedno drvo da ispečemo ovo. Ispečemo ovo vrstu i da jedemo malo, pošto je baš ja devastirano na stane. Gladni smo. E onda pićemo tamo. Da istražimo sferu. Ako tako mogu da kažem. I tamo ćemo negdje blizu da pravimo kućicu neku. Čekaj, evo sad. Loće, brate, loće. Raskopit ćemo kamen za ovaj. Svijeram kampić, ali... Čekaj, već imamo. Samo dovoljno. Ajmo i drvo jedno da iscepamo i da pićemo tamo. Dobro, imamo tako i više danas. Ću tu kramu da napravim. Stavimo ovdje izolaticu. Stavimo ovo. I tako ću idem za čas ovu kućicu. Opa, dve na vratu, to možemo da probijemo tamo. Aha. Dobro. Ajde, ispeče se, vrati. Čekam se da se nahilam, pa gledam još jedno. Opet. Gdje je to? Ajde. Šta, ajmo. Kupno ovaj kamen se nastao i da pićemo tamo. Još ovaj kamen da skinem. Tako. Sad idemo u napad. Idemo ovdje još. Čak i ne bi bilo loše tu negdje da napravimo kućicu gore. Vidjet ćemo. Koliko imam strele? 25. Koliko hoćeš?
Ne znam da li pokušam ovu kućicu ovdje. Ne znam. Sad ću da vidim. Ne znam. Ovdje čak nema ni privilegija. Ajde da rokamo. I evo nas ljudi, znači upali smo onu kućicu, našao sam jednog lika, znači imao je ove stvari kao što vidite na meni i to. I sad, pošto sam sredio, stavio sam vrata onam ship metal, code lock i to. Htio sam da vam skratim malo da ne bi da se ne bi smarili i tako. Evo sad upravo skupljam za kabor, koliko nije imam kabor. Velikčina. Završit ćemo to i pravit ćemo izgleda kuću. Sad ćemo jedno...
Sad udaramo jedno 5 drveta skinem, poslije idemo jedno 2 kamena 5 i poslije idemo da nadogradimo kuću i to bi bilo o tom što se tiče toga. Još jedno drvo. Još 2 drveta, ajde ovdje i pičemo kući. Koliko budemo bude. Kamena. Jer ako nastavimo ovako, znači bit će preduga ova epizoda i ništa, u sljedeću, to je sutra, danas ću izbacimo ovu epizodu sutra. Sutra idemo tamo. Vidi ove kuće. To realno. Kad mogu neko se pustimo, gdje se pustimo da izgradimo one to gore. Sada smo odavde. Ja mislim da bi mogo. Da vidimo samo. Ovdje nema. Ovdje ima, čekaj da se udalji malo, aha, skočim, ima. Ništa, morat ćemo odavde negdje, odavde negdje, da pokušamo bar da upadnemo u Tosku. Ne znam da li je otvoren krov, ne verujem. Ništa krčimo malo kasnije.
Imamo 500 sulfura, što nije loše. Ništa, ajmo. Valjda mi smo toliki baksuzi sad da nam iđe neko vidi. Ajde odmah ću da počnem tu da gradim. Čekaj, ne znam da li da uzmem ovako. Ovako i tu još jedan. Ništa, ajmo ovako. Aha, zeznuo sam se. Čekaj, kako? Aha, znači ovdje mora da bude kabor. Ovdje mora da bude kabor. Ne. Ne znam kako, šta da radim. Čekaj, ako budu ovdje vrata, ovdje će druga vrata, onda ovdje mora kabor. A ja sam... Aha. Ovdje bre, ovaj zid me jebe. Ne znam jel može da stane ovdje kabor. Nisam siguran. Ajde, ti izgradim još ovu kuću i to je to da završavam ovaj snimak. Jebi ga. Mora. Čekaj, nema minut. Pazi, ako stane ovdje kabart, onda će ovdje da bude. Ako ne, onda ću tu i da zatvorim. A mislim da idem još jedan spot gori da napravim prozor. Ali jebi ga. Dobro da stavim ovako. Može. Ništa. Dobre. Idemo skriveno peći. Idemo
sredim, samo se ovdje sakrivo. I pap, tu se čekaj. Sa pajpanom. Dobro je ispala, dobro je. Dobro je, dobro je. Samo treba još jedna peć. Ajmo je. Da možemo još to ovdje da izvedemo. Ovako. Ovako. Mislim... Ne može. Ovo mogu ovdje. Ovo ne može. Ne. Treba mi ovdje. Aha. Znači zajedno smo se danas. Znači ovako. I ovdje ćemo staviti na vrata. Ajde. To. Da li ću nijem drva? Valjda hoću. 6 metara gor. Ne znam da li da idem na armirano odmah. Ništa, da, stavit ćemo armirano opet. Ne isplati mi se da... Kupit ćemo još 200 i pravimo armirano, vrate. Jer... Ko će, vrate, tu da... Strahuje da li će neko da mi razvali, da li neće, da li hoće. Ljudi, ja i predugo snimam, znači morat ću da gasim. I da, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ja ću još malo sada sredim to. Snimit ću samo kad završavam kuću i kad idemo tamo. I to je to, vidimo se u sljedećoj epizodi.